Za drugari u šoku. Nakon što su Ivana Krunić i Bane Čolak priznali da su vezi u emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem, Ermina Pašović je ustala i osula paljbu po bivšem dečku Čolaku i zahvalila se Ivani što je spasila. Nakon toga su za drugari prokomentarisali ovaj odnos. Ovo je bacanje prašine, Bani voli medijsku pažnju. Ivana je blesava, Ermina je na poligrafu priznala da je sve dogovor. Ovo je budalaština, prokomentarisao je Marko Đedović. Meni je Bane sinoć tražio savet šta da radi, rekao sam da lažu svi. On kaže da mu se sviđa Ivana, to je rekao Bane. Ermina mi je rekla da je možda trudna, da je možda sa Banetom. Ona je možda trudna žena, ispričao je Lepi Miće. To je pomenula Lepo Miće, a ne meni, još jedna laž, ubacio se Bane. Povraćam svaki dan, nisam uradila test, želim da idem kod ginekologa. Ne bih zadržala dete ni slučajno, a možda i ostavim, razmislit ću šta bude, ali neću Čolaku dati nikakvo pravo, rekla Ermina, a Ivana je sela i bila suzdržana. Svaki put sam pazio, 100% nije trudna, kao što mogu da trudim 95% da napolju nije bila trudna. Ona ne jede ništa po 3 dana, popije 7-8 kafa, popuši paklicu, naravno da povraća. Ako je trudna, bit ću ponosni tata, jer nikad nisam za abortus, ali ako ona odluči, njena je odluka. Aminovao bih jedno i drugo. Ja sam se zaljubio u Ivanu i želim da budem sa njom. Ne zanimaju me ove reality priče, rekao je Čolak. Ja ne verujem u tu priču, nemam ja nikakve veze sa tim, neka oni to razreše, istakla je Ivana. Imaću babysitterku za Esmu, dobacila je Ermina. Kako je sve izgledalo? Naravno, na zvaničnom YouTube kanalu Zabrke.